56-godišnjem Zoranu Stojčiću sreća se osmehnula i staru kuću u inđijskom selu Beška uskoro će zameniti dvosobnim stanom u naselju Zemunske kapije. U nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi poslao je oko 150 računa, a dobitni je bio na oko 700 dinara. Izvlačenje nije ni gledao, prijatelji su mu javili srećne vesti. U prvi mah nije poverovao, a onda je pomislio, kolo sreće se ipak okreće. Pa ništa, znam da sam igrao, pa šta sad dobio. A da, igrao sam da dobijem, ba eto, pa pogodili su mene, izvukli su mene, a svi zovu, svi tako da. A dobro, sad je dobro. Situacija se smirila, pozove poneko, sad tamo možeš sa njim polako da se ispričaš i tako. Sremci kažu da kada se spomenu nagradne igre, prvo pomisle da bi to moglo biti namešteno, ali posle ovog slučaja, kada je njihov sugrađanin dobio prvu nagradu, kažu da sada više veruju i da bi se mogli oprobati u narednim izvlačenjima. Treba učestvovati, eto, možda se i dobije nešto. Drago mi je, mislim, baš lepo. Znam da mu je pre par godina, ako se ne varam, 2010. ukraden auto na železnici. Snalazi se, otplaćivao je kredit godinama kasnije za taj auto, tako da baš lepo da je dobio stan i da je uspeo. Odlično, pa to je verovatno neka igra na sreću. U svetu marketinga nagradne igre su jedan od najboljih vidova promocije. Stručnjaci kažu da se organizuju taktički, a koriste ih kako poznati brendovi, tako i male firme. Sa druge strane, građani ih često posmatraju kao lak put do zarade, kao i vid iskušavanja svoje sreće. Ono što čoveka navodi da igra i da se bavi igrama na sreću, u stvari taj privid, taj osjećaj da imamo kontrolu nad svojom sudbinom i svojim životom. Naš srećni dobitnik na pitanje da li ima neki savet za buduće učesnike nagradne igre, rekao je da je važno verovati, biti uporan i nadati se najboljem, jer kolo sreće se okreće.